Oho, gde smo to mi? Hej, ovde smo! Kako je zaći odavde? Oho, ovde je toliko brava. O ne, zaglavili smo se za uvek. Čekaj, tišina. Jao, mamice, šta je to? Konopci, sad ću povući. Oho, to je kiša od Skittles bombona. To me ne plaši, uvek sam spremna. Šta ona radi? Jao, obožavam Skittles. Jao, ove bombone izgledaju prelepo. Hej, što radiš? Dobro, spremna sam. Nadam se da će dobiti nešto slatko. Molim vas. O ne, fuj, odvratno. Juj, kako lepljivo. O ne, nešto mi se zaglavilo u kosi. O, to je ključ. Ha, cool, hoćemo se zagrliti? Hajde, otvaraj brže. Sad ću. Super, prva brava je skinuta. Jao, šta je to? Novi izazov? Ti si prva Wednesday? Ne? Pa dobro, sad ću ja probati. O ne, fuj, kako gadno. Dobro, sad ja. Moje piće nije loše. Hej, marš odavde. O da, sviđa mi se. Hej, hoću ja nešto ukusno? Možda nisam dobro probala svoje piće? Probat ću ga ponovo. O ne, fuj, to je nemoguće. U redu, prema pravilima moram popiti sve do kraja. Mogu ja to? O, a evo ključa. Jupi, sad ćemo otvoriti drugu bravu. Jedva čekam. Gotovo. Ups, plašim se. Hej, šta radiš? Skloni se od mene. Dobro, dobro. Hajde, ti počinješ. Pa ne, hajde da se borimo prstima. Ko izgubi, počinje. Idemo. Hajde, hajde. To, jupi. U redu. Šta je unutra? Oho, žele medvedić. Dobro, njega ću lako pojesti. Oho, to izgleda grozno. Dobro, hajde da vidimo šta sam ja dobila. Jao, to je čokoladna kamera. Sad ću je probati. Upsa, slučajno sam pritisla dugme. Oho, pretvorila je gumenog medveda u čokoladu. Wednesday, daj meni malo. Ne može. O, to je predobro. Oduševljena sam. Obožavam čokoladu. O, kakva dobra kamera. Možda tebe da slikam? Šalim se. Otvaram. Uj, pileće noge, odvratno. Ne, neću ih jesti. Dobro, sad ću ih slikati. To već izgleda ukusno. Prijatno nam. O, da, baš mi se sviđa. Sad ću sve to pojesti. Jesi normalna? O, a evo ključa. Uspeli smo. Baci kocku. Hajde, brže da otvorimo bravu. Juj, to boli. Svaka čast, Wednesday. Najbolja si. Bam, nova runda. O, tu je novi sef. Pitam se šta je tamo? Ne brini, sad ću da vidim šta je unutra. Nešto žilavo. I ligavo. Fuj. Pa, šta je tamo? Nešto mnogo ukusno je, Nit. Stvarno? O ne, kakva ligava stvar. I zelene. Fuj, kao bal iz nosa. Juj, to je mnogo gadno. O, našla sam nešto. Koji su to brojevi? Aha, sve jasno. To je šifra. Gotovo, otvoreno. Idemo dalje. Jao, ne vidim ništa. Gde sam? Polako, ovamo. Da, tako je bolje. Sada vidim sve. Opet tajna pića. Wednesday, ti si prva. Hajde, probaj svoje piće. Joj, to je baš ružno.
ali morat ću da popijem do kraja. Jaka sam, mogu ja to? To je to, završila sam. Jao, nije mi dobro. Ups, izvinjavam se, stvarno mi je žao. Možda će drugo piće biti ukusnije. Jeste, to liči na Coca-Colu. Znam šta da radim. Stavit ću 2 mentosa direktno u flašu. Hej, Enid, probudi se. Vreme je da probaš svoje piće. Jao, izvinjavam se. Da, sad ću probati. Nešto mi je u ustima. Zagrtnula sam se. To je ključ. Hej, Wednesday, gde ćeš? A ja? Zašto me nisi sačekala? Baš si bezobrazna. Dobro, otvaram. Gotovo. 3, 2, 1. Sljedeći izazov. Šta je tamo? Ne. Ja neću ići prva. Ne čujem ništa. U redu, mogu i sama. Na dodir je prilično dobro. Wow, to su crvi. Kakav užas! Živi crvi! Fuj! Skloni ih što dalje od mene! Kako strašno! Jao, kako smo nežni. Izgleda da sam osjetila karticu. Hej, vidi šta sam našla. Svaka čast, Wednesday! Jao, fuj! Hajmo brže da otvorimo bravu. Super! Ostala je još samo jedna brava. Oho, to još nismo vidjeli. Zanimljivo. Bu. Tako joj treba. Kuc, ko je tamo? Jao, plašim se. Šta je tamo? Jao, mamice, kako strašno. Dobro, spremna sam. Ali moraš ti otvoriti. Dobro, sad ću. Wow, to su mehurići od sapunice. Kakva lepota. Super. Mrzim mehuriće. Hajde, sad ti otvaraj. Šta je tamo? O ne, šta je to? Odvratno. Ćao. Ćao, Enid. Kakav užas. Joj, dobro, sve je u redu. Posljednji ključ. Da, uradili smo to. Super. Hajmo brže da skinemo posljednju bravu. Jedva čekam. Da, uradila sam to. Jupi, slobodni smo. Baci kocku, Wednesday. Svaka nam čast. Mi smo odličan tim. Hajde da izaberemo šta ćete da kuvate. Da vidimo šta je tamo. Super! Napravite mi tortu. Hajde, verujem u vas. Treba će mi kokice. A šta ste vi smislili? Pa ne znam, treba razmisliti. Znam. Treba mi pomoć mojih vilenjaca. Evo ih. Šta ste mi doneli za tortu? To je najlepši fil. Hvala. Opa, još i kore. Čak i bela čokolada. To je sve što mi je trebalo. Hvala mojim vernim pomoćnicima. Vidimo se na severnom polu. Šta? Prvi put vidim vilenjace? Okej, nastavit ću da kuvam. Pomešat ću učini kokice i tečni marshmallow. Tako je, odlično mi ide. Hajde da sastavimo tortu. Iscedit ću na koru fil. Zatim staviti drugu koru. Tako treba ponoviti nekoliko puta. Odlično. A sad ću premazati sve filom. Napravio sam zelenu jelku. Ali treba dodati detalje. Napravit ću lepe zelene cvetiće kao ukras. Odlično. Sada ovo više liči na jelku. Hajde da dodamo zelene i crvene konfete. Wow, to izgleda divno. Liči na ukrašenu jelku, jel da? A sad ću od bele čokolade napraviti zvezdu.
Miley, kako ti se sviđa moja torta? Super je, Santa, svaka čast. A ja sam odlučila da napravim tortu Sneška. Pogledajte kako ga sastavljam. Sad ću dodati kokos. On baš liči na sneg. Imat ću čak i šargarepu. Preslatko. A sada uzimam čokoladnog sandu. O, slušaj, liči na mene. Šta to radiš? Treba skinuti pakovanje i probati čokoladu. Obožavam, to je jako ukusno. Šta? Ne. Neću da budem na mesto ove čokolade. Dedo Mraz, šta vam je? Jeste se uplašili? Unutra sam M&M's bombone. To je baš ono što mi treba. Pogledajte kako je lepo ispalo. A sada uzimam mali oreo kolači. To će biti oči mog Sneška. Gotovo. Veoma lepo, Miley. Odlično si se potrudila. Šefe, a šta je kod vas? Ostalo je dodati ukrase. Torta je crvena, a od žele bombona ću napraviti mašnu. I ovo mi treba za ukras. Da, prelepo. Prijatno, mala. Wow, sve torte su jako lepe. Šta prvo da probam? O, ovaj Sneško je jako lep. Oduševljena sam. Wow, to je divno. Svaka čast. A šta je ovo? To je prava šargarepa. Fuj, mrzim povrće. Neću više. A sad ću probati ovaj slatki poklon. Wow, baš lepo. Unutra su čokoladne kore. Jao, to je mnogo ukusno. Takav poklon mi se sviđa. Šta? A ovo je jelka? Neverovatno. Jedva čekam da probam. To je veoma ukusno. Ova jelka je mnogo dobra. Dakle, izabrala sam pobednika. To će biti Deda Mraz. Hvala, Jess. Od uvek si bila na mojoj listi dobrih devojčica. Čestitam. Šta da smislim ovaj put? A ruka je pala ovde. Šta je ovo razglednici? O, kakao. Super, treba mi to. O, imam dobru ideju. Treba mi samo mleko i čokolada. Pomešat ću u šerpi mleko i čokoladu. Ugreću to sve i promešati. Moja žena mi često sprema ovo piće posle teškog dana. Sipam to u čašu. Gledajte kako lepa boja. A sada treba dodati malo leda. Napravit ću nekoliko pahuljica. Tako je. Stavljam ih u čašu. O, čaša se zaledila. Previše hladno. O, Miley, šta si smislila? Hvala na mančmelu i pokišta pićima. A već znam šta ću napraviti od toga. Pogledajte, zar to nije preslatko? A ja imam čokoladno mleko. Treba ga sipati u blender, dodati maltizers i kakao. Da, tako je. Ostalo sve promešati. O, da. Ispao je mnogo lep koktel. Sipat ću ga u čašu i ukrasiti sve šlagom. Šlag vole sva deca. Tako je. Preko ću sipati šarene konfete. Gotovo. Čekajte, a gde ste odneli moje mleko? Treba mi. Imam teglu sa nutelom, ali ostalo je baš malo. Treba sipati čokoladno mleko u teglu do kraja. A sad ću sve promešati. Gledajte šta sam smislila. Sad će se sve dobro promešati. Savršeno. Wow, ukus je super. Obožavam KitKat. A moj koktel je spreman. Jess, probaj brže i reci ko je pobedio. Wow, to je baš ono što sam htjela. Jedva čekam da probam. A želim da počnem od ovog. To je kakao u tegli od nutele. Ukus je banalan,
Dobro, probat ćemo još nešto. Wow! To je sneško od marshmallova i kakao. Super! Da, prelepo. Čekajte, kako hladno. Ne sviđa mi se tako hladno piće. A tu je nešto zanimljivo. Probat ću. Izgleda ukusno. I ukus je jako dobar. Odlučila sam. Pobeđuje šef. Da, pobjeda je moja. Priznajte, zaslužila sam to. Hvala, Jess. Odlično ste uspeli. Ostala je posljednja čestitka. Šta ćete sada da spremate? Da, hoću. To je kolač. Hajde, počnite. Ja sam najbolja u tome. Sad ću vam to dokazati. Trebaju mi lizalice. Prvo ih treba istopiti. A kad se lizalice istope, sklonit ću štapiće. Tako. A sad ću naduvati balon. Tok će biti dovoljno. Umočit ću ga u karamel. Da, odlično mi ide. Deda Mrazu, hoćete mi pomoći? Šta treba od mene? Treba ohladiti. Naravno, majstor sam u tome. Hvala. Sklanjam balon i pogledajte šta sam dobila. A sada uzimam čokoladni kolač. Dodat ću malo filo odozgo. Stavljam slatku jelku i pokrivam karamelom. A preko ću sipati malo konfeta. Ispalo mnogo lepo, jel se slažete? Ja sam oduševljena. A gde leti kolač? Treba mi jedan. Nadam se da niste protiv, šefe. Smislio sam zanimljivu ukras. Jako volim svoje jelene koje me voze svaku novu godinu. Ali moj omiljeni je Rudolf. Ali nemojte nikome reći. Deda Mrazo, a da li možete da napravite sladoled u kornetu? Wow! Nikad nisam videla to. Da, ispao je sladoled. Baš je lep. Hvala puno. Stavit ću sladoled na kolač, napraviti oči, uši i nosić. Wow, prelepo. A Jess, probaj brže. Da, kolači. Svi su tako različiti. Hoću da probam ovaj. Moj jezik. Zaledio se. Ne sviđa mi se to. A šta je ovdje? Wow! Pa to je kolač u obliku jelena. Ukus je super. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Kako slatko. Jedva čekam da ga probam. Tu je sladoled. Ekstra. Odlična kombinacija. Onaj ko je smislio to, pobedio je. To je mnogo ukusno. Da, pobeda je moja. Najbolja sam. To. Dakle, napunit ću akvarijum vodom. A voda je providna. Odlično. Ona će odgovarati mojoj sireni. Super. A šta ti radiš? Ja sam smislila odakle da uzmem vodu za akvarijum. Stvar, uključi vodu. Da, odlično. Ja sam već napunila ceo akvarijum. Stvar, uzmi crevo. Možeš da ideš odavde. Koju nijansu roze da izaberem? Ova nijansa će odgovarati za krov. Da. Tako je, super. A ovom nijansom ću ofarbati kućicu unutra, ispolja. Sjajno. A sad ću odštampati lepe nalepnice za drugi sprat. Imat ću školjke i morske zvezde. Moja sirena obožava sve roze, kao i ja. Kako je lepo ispalo, zadovoljna sam. Što je to? Smeće? Ovo nije smeće, nego poklopac od tegle. Planiram da ofarbam svoju kuću u crno. Obožavam ovu boju. Ona odlično odgovara mojoj sireni. Da, tako je. Odozdo ću zalepiti strašne nalepnice. Gotovo. A šta ćemo s akvarijumom? Dajte mi da razmislim. A ja sam već smislila. Uzet ću plastelin. Eto ga.
A moram ga razvući. Potrebno je napraviti pravougaonik, a posle obeležiti na njemu linije. Da, odlično! A zatim ću to zgnječiti i posle uviti. Pogledajte, ispala je školjka. Stavit ću je na dno akvarijuma. A sada uzimam kesu sa makaronima, sipam unutra roze boju, zatvaram i mešam. Gledajte, svi makaroni su se ofarbali u roze. Sad ću sve to staviti u plastelin, ovako. Gledajte, to baš liči na korale. Dodat ću još malo korala. I kakav je to akvarijum bez morskih životinja? Tu će biti dvorac. Da, meni se već sviđa šta ispada. Kakva lepota. Nasuću malo žele kristala. Wow, to baš podsjeća na kamenje. Stavit ću krug na naduvanje u obliku raka i poslužavnik sa koktelima i slatkišima. A sada treba ukrasiti akvarijum s polja. Divno. Ko je to? Stvar, gde si? Ti si trebao još pre 5 minuta da mi doneseš lobanju tetke Mary. Kako si ti spor? Ali lobanju je doneo. Dobro, stavit ću je na dno akvarijuma. A sad ću od plastelina napraviti pipke. Dodat ću još nekoliko malih detalja. I gledajte. Ispali su pipci krakena. Super. Dodat ću još morski sunđer i malo korala. A sada uzimam crtež paučine. Zaokružit ću ga lepkom, tako je. I spašće prava paučina. O da, divno. Gotovo. Sad je mogu staviti na dno. Eto. Ostalo je samo dodati morskog stanovnika. I još više morskog kamenja. Odozgo će plivati krug na naduvanje i loptica. A sada treba ukrasiti akvarijum s polja. Odlično. Mojoj sireni će se svidjeti. Hajde da proverimo. Idi, draga, plivaj. Uključit ću svetlo. I da, užasno lepo. A moja sirena je također oduševljena svojim akvarijumom. Ona nije mogla ni da zamisli da će nekada imati svoj lični akvarijum. A bez ove mračne komšinice Wednesday? Hajde sada da ukrasimo kućicu. Dodat ću dugačku disko kuglu za žurke. Stavit ću ležaljku, sto i magazin. I obavezno ormarić za piće i hranu. Super! A još mi treba stočić za igračke. Tako je. A u mali akvarijum ću staviti roze ligavca. Kako je super! Divno! A tu će biti ligavac koji curi po školjkama. Super! To liči na kućni vodopad. Da? Je li to kod Barbie neka roze žurka? Odvratno. Ona uopšte nema ukusa. Sad ću ja da pokažem kako se kreativno može srediti sprat u kući. Za početak ću napraviti stalak za piće. Da. Na stolu ću staviti sve za spiritističke seanse. Ako moja lutka poželi da razgovara sa duhovima ili da vidi budućnost. Gotovo. O da. Inače, moja lutka mi je rekla da već zna šta će se desiti na kraju izazova. O da. Ona je prava čarobnica. Wow, svako se zabavlja na svoj način. Ali vi imate još jedan sprat. Da li ste smislili šta ćete raditi? Da. Ja ću napraviti spavaću sobu. Stavit ću krevet i omiljenu igračku moje lutke. Da. A sad ću napraviti garderobu. Odlično. Moja lutka ima tako mnogo odeće. Moje lutki je obavezno potreban stočić sa ogledalom. Eto ga. Na njemu ću rasporediti svu šminku i parfeme.
gotovo. Ja sam se čak i umorila. I dodat ću tobogan, uz pomoć kojeg može odmah da se spusti u bazen. Gotovo! Još te kod Wednesday, kakav užas! Ti to zoveš užas? To je obična sobna biljka. Ona voli gumene crve. Stavit ću ga u spavaću sobu. Ovdje će biti staro drvo. Na njemu ću okačiti odeću. A tu će biti stočić sa šminkom. I naravno grob. Nadam se da unutra nema nikoga. Stvar, izvadi omiljenu igračku moje lutke. To će biti krevet. Okačit ću sliku i staviti tobogan. O da, ja sam završila. Wow! Ja vidim da su vaše lutke oduševljene svojim kućama. A vi tačno znate što vole vaše omiljene lutkice? Wow! Dok se Wednesday i Barbie takmiče, njihove lutke su prave drugarice. Napišite u komentarima čija kuća vam se svidjela najviše. One su ispale tako različite, ali svaka na svoj način lepa. O da, a meni se dopadaju obe kuće, a vama? Čekam vaše odgovore u komentarima. Baš me zanima šta vi mislite. Ja mislim da je moja kuća najbolja. Ne, moja kuća je lepša. Ona je tako roza i svetla. Baš mi se dopada. Dobro, nećemo da se svađamo. Obe kuće su lepe. Dobro. Jill i Rebecca obožavaju da zajedno igraju sa lutkama. Omiljena lutka Jill je Barbie, a Rebecca jako voli brac. Samo što imaju samo jednu kuću. To nije u redu. Kako će stati tamo? Počela je svađa. To nije u redu. Šta raditi? Ideja? Napravit ću svoju kućicu. Odlična ideja, Jill. I ja ću napraviti ličnu kuću za svoj brat. Ja sam već pripremila crteži i materijale, ali potpuno ne razumem kako napraviti kuću od toga. Ništa mi ne ide. Rebecca, kako si uradila to? Samo sam talentovana, sve jednostavno. Pa dobro, snaći ću se sama. To sigurno nije teže od šminkanja. Tako, još malo. I... Da, odlično mi ide. Hajde da izmerimo naše kućice. Iste su nam. To nije u redu. Dodat ću još veliki krov. Odlično. A krov ću ukrasiti srcama. Kako slatko. Pogledajte, to je divno, baš mi se sviđa. Rebecca je isto smislila nešto. Ja isto imam krov, ali moje u ljubičastim zvezdama. Odlično je spalo. A šta da radim sa zidovima? Znam. Ofarbat ću ih u ljubičastu boju. Super. Odlično. A sad ću malo poprskati, Jill. To će biti zabavno. Ej, šta ti radiš? Prestani! O ne! Moja kuća je ljubičasta unutra, ali htjela sam da imam sve roze. Treba hitno prefarbati sve u roze dok se farba nije osušila. Uspela sam! Moja kuća je divna! Šta dalje da radim? Smislila sam. Treba će mi bušilica. Sad ću napraviti prozor. Da, uspela sam. A ja ću koristiti čekić. Samo da ništa ne pokvarim. Da, uspela sam. Sada mogu ubaciti ram. I Rebecca isto uradila. Ja sam stavila crni ram. To ti ponavljaš za mnom, a ne ja. Nije istina. Ja ću staviti na krov znak Barbie. Neka svi znaju čija je to kuća. Pa šta, a ja ću staviti na svoju kuću znak brat. Eto, gotovo. Moja kuća je bolja. Ostalo je samo napuniti sobe moje divne kuće. Spala mi je odlična roze kuća. Baš sam zadovoljna. A sad je vreme da sredim interijer. Počet ću od prvog sprata. Tu će biti lepa roze fotelja. A zalepit ću roze tapete i staviti mekani tepih. Na njega ću staviti mali stočić, biljke i novine. A tu će biti ormar sa knjigama. Da, ispao je odličan dnevni boravak.
A šta je smislila Rebeka? Ja imam lepu fotelju u obliku usana. To je baš u stilu moje brac. Dodat ću tepih, a još sam stavila srebrne tapete. Divne su, zar ne? Dodat ću stočić, vreće i lampu. Da, tu će se odmarati moj brac. Ha, šta još dodati? Znam! Nacrtat ću sliku. To će biti portret moje brac. Sad ću još malo, skoro sam završila. Gotovo! Pogledajte, zar to nije divno? Da, neka svi znaju ko je gazdarica ovoj kući. Oho, a nije loše. Ali nema veze, ja ću smisliti nešto mnogo bolje. Imat ću klavir u dnevnom boravku. Moja Barbie je jako talentovana. Ona zna da svira klavir. Sedi, draga. Vidim da si oduševljena. Da, Rebeka tako sigurno ne može. O, što je to? Žurko? Jill, pazi se. Pored tebe živi prava party girl. To je disko kugla, a tu će biti scena. Da, moja brat ima svoj rock band. Ona često daje koncerte. Hajde da plešemo zajedno sa brac. Da, ponavljajte pokrete. Oho, Jill, tvoja komšinica je prava zvezda. Dakle, obavili ste još jednu fazu renoviranja. Pitam se šta će biti dalje. Hajde da vidimo. A dalje će biti kuhinja. Ja sam već pripremila kuhinsku garnituru. Zalepila sam tapete. A tu će biti ormarić sa različitom hranom. Da, moj brat obožava chips Pringles. A također ću staviti sto. A na njega piće i grickalice. I ne smem zaboraviti na stolice. I naravno treba mi muzički centar. Da, brat obožava da sluša muziku. Prijetno, draga moja. Tu je i kola i čips. Sve što ti voliš. O, Rebeka, ti i tvoja lutka znate da uživate? Pitam se šta je smislila Jill za Barbie? Moja kuhinja će biti nežna i slatka. Što? Ne, moja kuhinja ne sme biti gore nego njena. Sad ću napraviti nešto bolje. Imat ću pravu poslastičarnicu za Barbie. Tu će biti kolači, torte, pite i mafine. Barbie će biti oduševljena. Zatim ću okačiti zavese na prozori. Dodat ću sto i stolicu. I obavezno ću staviti kafu sa slatkišima. Da, tako je. A tu će biti kuća za mačku Barbie. Stavit ću činiju sa vodom i hranom. A evo mace, zove se Cleo. O, nismo znali da tvoja Barbie ima kućnog ljubimca. Dakle, Jill, napravila si stvarno dobar kafić. Tamo ima baš mnogo različite hrane. Dakle, završili ste i drugi sprat, svaka čast. Napišite u komentarima čija kuhinja vam se više sviđa, a Barbie ili brac. Hajde da saznamo šta će biti dalje. Na redu je treći sprat. A ja već znam šta ću. Tamo će biti spavaća soba. Imam ovakav krevet. Tvoj krevet sigurno nije bolje od kreveta brac. Spavaća Barbie će sigurno biti bolje, ne sumnjaj. Stavit ću roze krevet i dodati slatke jastuke. Zatim ću staviti mekani roze tepih i stavit ću stočić sa ogledalom. Da, tu će se moja Barbie šminkati svaki dan. A šta je kod tebe, Rebeka? Ja ću početi od lepih jastuka. U obliku usana su. Stavit ću tepih u obliku zvezde i ormar. Da, na njemu će biti šminka moj brac. I obavezno treba okačiti ogledalo. Eto, šta misliš, Jill? Ona čak nije ni pogledala. Nema veze, sad ću privući njenu pažnju. Ej, zanima me. Razmišljam o sobi moje Barbie. Odlučila sam da napravim garderobu. Tu će biti ormar sa odećom, tako je. Sad ću sve lepo okačiti. I stavit ću još jedan ormar za torbice. Da, preslatko. Dakle, spavaća soba za Barbie je spremna. Divno. Oho, super ideja. Ali nema veze. Moj brac isto ima odeću. Neka bude ovdje. A dole ću staviti obuću. Zatim ću dodati fotelju da bi brac mogla da se odmori nakon biranja šta da obuče. Gotovo.
Wow, vaše spavaće sobe su super. Jill je čak i okačila rasvetu. Rebeka, šta ćeš ti? Imam jednu kreativnu ideju. Ja neću imati klasični prozor. Tu će biti tobogan. Kako ti se sviđa? Šta će ti? To je previše ekstremno. Ovaj tobogan ide dole, pravo u bazen. Tamo su i kokteli i krug. Da, moj brat će odmarati ovdje. Ideja je zaista super, ali nema veze. I ja ću napraviti tobogan. I dole će isto biti bazen, samo roze. Stavit ću ležaljku i krug u obliku flamingo. Devojke, vaše kuće izgledaju nevjerovatno lepo. Svaka vam čast. A Jill, mislim da je vreme da se osvežiš malo. Što si uradila? Znaš šta? Mogu i ja tebe da polijem? Eto ti! Jao, devojke, a vi znate da se zabavite? Okej, hajde bolje da pogledamo vaše kuće. Rebeka počinje. Njena kuća za brac izgleda baš brutalno i moderno. Uspela si, svaka čast. A Jill je napravila nežnu i slatku kućicu za svoju Barbie. Oho, kakvi zanimljivi slatkiši. Ko želi da jede prvi? Julie? Pa hajde. Super! Dobila sam žele bombone. Sad ću ih probati. Joj, tako su kiseli. Sva sam se iskrivila od kiseline, ali sviđa mi se to. Želim još. Prelepo. Joj, opet kiselo. Dobro je, sve je prošlo. Julie, tako si smešna kad jedeš kiselo. Britney, nastavi. Jupi, ja sam dobila poki štapić od jagoda. Ovo su moji omiljeni kolači sa ukusom jagode. Sad ću ih probati. Jao, progutat ću jezik, koliko je to ukusno. Drugari, šteta što vi ne možete probati to. Ja vama sigurno neću dati. Obožavam jagode. Tako da ću dodati još i sirup od jagoda. O da, obožavam ga. Sipat ću što više. Jedva čekam da probam. Jao, sad je to milijard puta ukusnije. Želim još. Kako to sve staje u tebe? To je moja tajna. To je to. Alex, možeš piti svoju kolu. Hajde. Odlično. O da, obožavam kolu. Smatram da crna boja čini kolu vrlo brutalnim pićem. Jao, izvinite, devojke. Ali kako da je popijem? Tačno, slamka. Umorio sam se da pijem. Što? Oho! Sa takvom podrškom ne samo da ću popiti kolu, već ću i potrčati oko sveta. Gotovo, nema više kole. Jao, čuje mi se stomak. Ups, izvinjavam se. Alex, prestani, sad ćeš oboriti devojke. Devojke, držite se. Učili su me da nije zdravo držati nešto u sebi. Oho, šta je sa mojim ušima? Oho, Britney, tvoje uši su roze. A Julie sad ima plavi uši. Mislim da je to tek početak. Idemo dalje. Oho, koliko slatkiša. Britney, dobila si roza marshmallow. Alex ima veliku čokoladnu kuglu. Pitam se šta je unutra. Julie ima žele medu. Tako velik, cool. Kako vam se sviđa moj meda? Možda želite da ga probate? Pa ne može. Neću vam dati. Meda je samo moj. Ja ću ga jesti. Počinjemo od glave. O, da. Plava hrana je najbolja. A kakva je šapa? O, prelepa. Ali telo trebalo bi da bude najukusnije. O, oduševljena sam. Gotovo, ko je sljedeći? Ja ću. Super, dobio sam ogromnu čokoladnu kuglu. Možda će nešto biti unutra. Oho, unutra je puno malih čokoladnih kuglica. Sad ću ih probati. O, baš su lepe. Izvinite, devojke, osim čokolade ne vidim ništa. O da, moja omiljena čokolada. Gledajte kako mogu, to je baš zabavno. Odlično mi ide. Još jedna i to je to. Britney, nastavi. Konačno. O, kakva slatka roza srca. Jedva čekam da ih probam. To je vrlo ukusno.
Treba staviti usta što više. Napišite u komentarima koliko mislite da će mi stati marshmallova usta. Da, odlično mi ide. Što? Nema više? Drugari, kako izgledam? Prestanite, ne mogu se smijati. Umorila sam se da žvačem. Juj, nešto neće. Šta da radim? Sad ću ti pomoći. Hajde da probamo ovako. Čini mi se da je postalo bolje, zar ne? Da, super. Hvala, Alex. Jo? Što je to? Mamice, usne su mi postale roze. Oho, moje su plave. O ne, a ja imam crne usne. Drugari, dobro se krećete, ali morate jesti. Novi proizvodi su već tu. Julie, ti si dobila pakovanje čipsa Takis. Budi oprezna, ljut je. Alex ima veliki čokoladni kolač. Britney, što ti tako srećna? Oho, ogromni Oreo. Još je roze, cool. Jo, ne mogu da ga zagrizem. Zašto neće? Šta da radim? O, tačno. Trenirala sam karate. Sad ću se setiti nekih tehnika. Da, sad ću srediti taj nevaljali Oreo kolač. Jeste spremni? Kija! Kija! Gotovo. Tako je bolje. Bolje se nemojte petljati sa mnom. Hvala vam, prijatelji. Moram se ponovo presvući u Britney. Konačno mogu probati taj kolač. O, prelep je. Drugari, ne možete ni da zamislite koliko je dobar. A verujte mi na reč. Mogu sad ja? Super, jedva čekam da probam svoj plavi čips. Lep je. Jede mi se još. Drugari, svima savjetujem da probate. O da, divno. Jo, je li ovaj čips ljut? O ne, mamice. Sve mi gori unutra. Sad sam vatreni zmaj. U pomoć. Ideja, imam kantu vode. Julie, spasit ću te. Sad čekaj. Pa, jel se osjećaš bolje? Alex, hvala ti puno. Najbolje si. Sad ti jedi svoj kolač. Hajde. O, konačno. Obožavam čokoladne kolače. Kakva ukusna krema. Ekstra. Julie, hajde da ga zavitlavamo. Šta misliš? Podržavam. Mislim da Alex neće biti zadovoljan. To nije smešno, devojke. Ali krema je zaista ukusna. Dobro, sad ću skinuti sa lica svu kremu i pojesti je. Ekstra. Ostalo ću obrisati krpom. Gotovo. Opet sam lepotan, devojke. Nešto nije u redu. Jao, moj vrat postao je plavi. A kod vas? Drugari, obojili smo se. Šta nas čeka dalje? Hajde da saznamo. Dakle, šta ćete jesti ovaj put? Alex je dobio crne rezance, a Britney ima roze picu, a kod Julie su američke palačinke. Alex želi da bude prvi. Hajde! Čekaju me najlepše crne špagete. Obožavam ih. Baš sam gladan. Mislim da će mi ove porcije biti dovoljno. O, prelepo. Ali ovim štapićima ću jesti baš dugo. Bolje da jedem rukama. Tako će biti zgodnije i brže. Ekstra. Devojke, sve sam pojela. Ko je sljedeći? Možda Julie? Nema problema. Želim da probam prvo borovnicu. To mi je omiljena bobica. Super. A sad mogu probati palačinku. Još nikad nisam jela plave. Ekstra. Vreme za drugu palačinku. A možda da uplašim drugare? Ja sam čudovište, bu! Ali zapravo sam vaša drugarica Julie. Jeste se uplašili? Okej, nastavit ću da jedem. Ostala je posljednja palačinka. Najlepše. To je to, Britney, možeš početi. Stvarno, super. A želim da pojedem svoju picu na nov način. A videla sam ga u TikToku. Treba iseći picu ovako, u krug. Gotovo. A sad se može probati. Jao, kako je ukusna. Drugari, to je bilo mnogo dobro. Hej, šta je sa vama? Izgleda da je to još jedno bojenje. Jao, vaša lica potpuno su farbana. Jao, izgledate baš smešno.
Gde ste otišli? Evo vas. Treba smisliti kako vam vratiti pravu boju kože. Evo bake. Jao, šta je sa vama? Je li to danas noć veštica? To nije dobro. Sad će baka sve rešiti. Moj omiljeni komplet prve pomoći je uvek sa mnom. Ovdje ću sigurno naći neki lek za vas. Evo ga. Otvorite usta. Sad će baka svakome dati tabletu. Julie jednu, Aleksu i Britney. Kako se osjećate, deco? Jel vam bolje? Bako, vi ste čarobnica. Uspeli ste da vratite deci njihovu boju kože. Najbolja ste, baka. Kakva lepota! Od uvek sam htjela da učestvujem u Roze Challenge-u. Pitam se šta se nalazi ispod poklopca. Sjajno! Obožavam medvede i marmeladu. Savršena kombinacija. Joj, baš je žilav. Moje zubi su nesposobni za to. U redu. Smislila sam kako da ga pojedem. Bez tere će mi pomoći. Hoćeš častiti prijateljicu? Molim te. Ne, ovo je moj medved. Cicija. Zapravo, i ja sam dobila nešto ukusno. Taman sam htjela da ručam. Tako da su mi nudle baš dobrodošle. Tako su ukusne. Još nikad nisam probala roze rezance. Stop, šta je to? Odakle je ovdje paprika? To su ljute nudle. U pomoć! Moram hitno nešto da uradim. Mislim da sam imala negde vatrogasni aparat. Sad ću te spasiti. Juj! Nisam znala da je traumatično biti vatrogasac. Jo, od mog medveda je ostala samo bara. Pa izvini, nemoj na mene da se ljutiš, nisam htjela. Eto, bolje hvataj penu. Šta nas čeka ovog puta? Vreme da saznamo. Ne. Mrzim limuni. A ja imam čokoladnu fontanu. To vole svi. Biće mi slatko i vrlo ukusno, a tebi veoma kiselo. Limun nije roze boje, a challenge je da nas roze, tako da ga neću jesti. Eto, ne zahvaljuj. To je jedini na svetu roze limun. I jedi ga brže. Joj, kako kiselo. Ali jaka sam, tako da ću uraditi to. Mogu ja to. Dokazat ću svima. To je to. Sljedeći. I posljednji. Joj, nije mi dobro. Šta ti je sa licem? Samo da si vidjela sebe sa strane. Pa, vreme je da probam svoju čokoladu. Jao, kako ukusno. Ispada da čokolada nije obična, već sa ukusom jagode. Bolje jesti kašikom. Mada, ovdje treba veća kašika. Ta mi treba. Idemo. Daj mi bar da probam tvoju čokoladu. Šta? Ne, moje je. U redu. Znam, upravo sam dobila odličnu ideju kako da se osvetim ovoj cicilji. Sad ću uraditi par spretnih pokreta i limun će se pretvoriti u lepu lizalicu. To je to. Još ću samo da je ukrasim. Hej, Cicio, hajde da se zamenimo. Daću ti ovu lizalicu, a ti ćeš mi dati čokoladu. U redu, hajde. Konačno sam se otarasila ovog glupog limuna. Šta? Kakva je to lizalica? Nije ukusna. Jao, to je limun. Kako te nije sramota? U redu, začepit ću čokoladnu fontanu. Šta si uradila? Sad će eksplodirati. Dobro je što uvek nosim kišobran sa sobom. Jao, a ja sam sva u čokoladi. Hajde da odlučimo na papir kamen makaze ko će biti prvi. To, pobedila sam. I ponovo sam pobedila jer sam dobila roza fantu sa baš moćnom slamkom u obliku naočara. Pa hajde da probamo. Ekstra je.
Jo, daj mi bar gutljaj, molim te. Ne. Šta? Zašto si ti dobila ukusnu fantu, a ja ovo čudovište? Kakav užas. Mada možda sve nije tako loše. Možda će mi moj rak pomoći da ukradem malo fante od ove cicije. Čudno, gdje je Fanta? Zašto je nema? Šta? Kako se usuđuješ? Još si moju Fantu popila? To je već previše. Sad moraš da pojedeš ovog gadnog kraka. Možda nije tako gadan. Juj, kako boli. Otkači se od mene, brzo. Ajde. Jadni moj nos. Pogledajte na šta liči sad. Sad izgledaš kao klovn. Izgleda da znam šta mi može pomoći. Da bih razoružila ovog kraka, treba ga skuvati. Sad će se ovaj izazov pretvoriti u kulinarsku emisiju. Recept je vrlo jednostavan. Treba staviti raka u vrelu vodu i to je to. Sad ćemo malo sačekati. I možemo da ga vadimo. Pogledajte kako je crven. To znači da je postao jestiv. Sad ću da probam. Ne samo da je jestiv, već je vrlo ukusan. Takve rakove mi ne smete da jedem. Jer su stvarno ukusni. Da li bi ti smetalo da prvo otvorim poklopac? Kakva lepota! To je aparat sa roze žvakama. Blago meni i malo sam treće. Ali kako da dohvatim ove žvake? Trebaš staviti pare tamo. Pare. U redu. Ali imam kod sebe samo smeće. Nema veze, i bez para ću uzeti te žvake. Hajde, izlazite. Ti se snalazi, a ja ću da vidim šta sam dobila. Oho, i meni se posrećilo jer sam dobila veliku lizalicu. Samo što uopšte nije slatka. Jao, pa to je plastika. Pitam se šta je unutra. Oho, tu je gomila lizalica i sve su moje. Prvo moram skinuti omote. Jao, samo pogledaj kakva lepota. I što je najvažnije, mogu pojesti to bez ikakvih problema i para. Ekstra su. Želim da pojedem sve to odjednom. Izgleda da sam preterala. Kako da ih izvadim? Hajde, izlazite. Konačno. Sad imam puna usta lizalica. Šta može biti bolje? Još samo da progutam. Dobro je. Čudno, šta je ovo? Otkud ispod lizalica ove pare? Možda su za mene? Tačnije za moj aparat sa žvakama? U redu, daću ti ove pare, ali moraš da me častiš žvakama. Pa dobro. Izvući ću se nekako. Da, slažem se. Konačno su pare kod mene. Dakle, i žvake isto. Jao, koliko sam čekala ovo. To je jako ukusno. Oho, koliko žvaka ima tu. Kakva je to veze ima? I onako su sve moje? Šta? Ali dogovorili smo se. Lažljivice. Prevarant. Prestani da bubnjaš. Bolje pogledaj kakav balončić da naduvam. Da, veoma je velik. Mislim da će biti zabavno ako ga probušim. Eto ti. Hej, šta si uradila? Sva sam u žvaki. Užas.